Pozdrav svima koji gledaju i slušaju danas u podcast. Moje ime je Vladimir Maričić. U ovoj epizodi govorit ćemo o zdravoj ishrani kao modelu za zdrav život i kvalitetni život generalno. A moji današnji gosti su Jovana Mašić, doktor medicine na celovitoj biljnoj ishrani, i Marko Đorđević, fitness trener koji je specijalizovan za rad sa osobama koje žele da izgube više kilograma i generalno da se zdravije hrane. Gledaj, čitaj, slušaj, čitaj, gledaj, slušaj. Danas podcast. Tema zdravog života i zdrave ishrane je poprilično zastupljena i u medijima i na društvenim mrežama. Međutim, kad dođe se do te neke primene, verovatno veliki procenat ljudi ne uspe da ostane u toj priči do kraja i verovatno tome u prilog govore ovi poražavajući podaci koje imamo, da smo u vrhu tih lista kad je reč o oboljenjima kardiovaskularnim i svim ostalim bolestima. Ne znam kakav je vaš utisak da, kad se priča o zdravom životu i o zdravlju. Da li delite mišljenje ili imate nešto? Jovana, možeš ti prvo. Mislim da se menja stanje. Jer ljudi shvataju da ne može više se živjeti ovako brzo i prosto moraju da učine nešto. A i sam si rekao, to ekspanzija je na društvenim mrežama, znači svi se raspituju o zdravoj ishrani, kako šta. E sad, tu je ono što ima raznih ishrana i što ljudi ne znaju na koju stranu da idu i šta da izaberu, šta je najbolje za njih. Ali mislim da generalno menja se stanje i da će biti sve bolje. Jer ljudi shvataju, ono, upravo što si pomenuo, kardiovaskularne bolesti, to je svuda u svetu, pa i kod nas, jer mi spadamo u razvijenu zemlju. U razvijenim zemljama je to upravo problem. Svaki drugi, odnosno treći čovjek umire od srčanih bolesti. Da. To je strašno. A što je najgore, može da se spriječi. Znači, može da se spriječi zdravim načinom života. Da se ne čeka onaj konačni trenutak da moraš da se obratiš lekarima za pomoć. Da, nije ni samo to problem ono kada čovjek ima srčani udar, pa ode u hitnu, nego je problem što nekada i u većini broja slučajeva prvi simptom je smrt. Znači, da. Ne je da te, ono, da doživiš srčani udar pa da ideš u bolnicu, nego prosto samo to. Dobro, evo, za gledaoce, naši slušaoce koji manje poznaju tvoje lik i delo, možeš da nam kažeš koji je tvoj lično trenutak bio u životu kada si shvatila da treba nešto da promeniš u stilu života i da se malo zdravije hraniš i živiš? Bila sam peta godina medicinskog fakulteta i imali smo hirurgiju, odnosno bili smo na ortopediji. I imali smo nekog pacijentkinju koja je čekala operaciju ugradnje veštačkog kuka, a je kao mala imala operaciju kuka, isto kao i ja. I ja sam onda pomislila, ako je ona tu, verovatno ću i ja za par godina, tipa mlada je žena, oko 40 godina ima. I meni je ono samo prošlo kroz glavu, tad niko mi ništa nije ranije rekao, ja sam imala kao mala operaciju kuka i niko mi nije rekao da ću ja kasnije u životu morati verovatno da ugradim veštački kuk jer brže strada hrskavice i tako dalje. I ja sam onda tu počela se raspitujem da li ja mogu ishranom nešto da riješim. A ono što je najporažavajuće jeste svaki lekar kome sam prišla da ga pitam, rekao mi je ne, tu ishrana nema veze sa tim. Znači, tako je kako je, završit ćeš na operaciji. I onda smo imali na šestoj godini higijenu predmet gdje se jedino, znači 6 godina medicinskog fakulteta, samo tih, ja mislim da je 8 časova, priča se o ishrani. I to je poražavajuća činjenica da lekari tako malo uče o ishrani. I onda sam se tu zainteresovala za ishranu. E sad, kasnije istraživanje moje otišlo u ovom smjeru čime se danas bavimo, to je biljna ishrana, ono što promoviš. Marko, kakva je tvoje iskustvo? Ti u tvojoj biografiji piše da si specijalizovan za rad sa ljudima koji se bave kancelarijskim poslom i to je nekako, hajde da kažemo, nešto što obuzima u poslednje vreme poprilično veliki broj ljudi ima problema sa tim jer radimo te sedeće poslove. Evo ja prvi, mislim, pitanje je samo trenutka kada ću imati problema sa leđima i tim stvarima. Kada si ti shvatio da treba nešto da promeniš? Zapravo, šta sam teo da kažem, u biografiji imaš da si bio i mršav, pa bucmast, da si varirao. Znači, kao što si rekao, bio sam mršav, počeo sam priču razvoja fizičkog tela, u tom smislu da dobijem mišiće, kao i većina muškaraca u tom nekom periodu, pogotovo u pubertetu. Čak sam i tu naišao na lekare koji pre svega nisu dobro poznavali ni sam princip ishrane, ja nisam išao sa suplementacijom, znači
pogotovo ne u tim nekim ranim fazama svojih početaka, ali recimo moj razvoj je, kao i kod svakoga, jeli, menjala mi se fizionomija, menjalo se telo, krenule su strije, počeo sam da se razvijam, tako da je čak savet lekara bio da se prestane sa fizičkom aktivnošću zbog tih stvari koje se dešavaju. Tako da, ajde da kažemo, bavio sam se košarkom, rano sam krenuo, bio sam mršav, oko 70 kg na ovu visinu 187, onda mi je bila težnja da se ugojim. Kada sam došao do povrede kuka koju sam zadobio na ragbi utakmici, onda sam naravno zbog ležanja promenio, jeli, totalno prvo nivo fizičke aktivnosti, što sam uvideo kao gorući problem, jeli. U stvari, kada sam imao problem da ne mogu da dobijem na kilaži, ja sam jeo, što se tiče količine hrane, naravno, tada nisam toliko dobro poznavao materiju u smislu šta treba jesti, jako sam se informisao, ali su i tada informacije bile šture, nije bilo toliko informacija do kojih se moglo doći, jer pričamo o 90-im, jeli, kada je izvor informacija bio od usta do usta, od nekih starijih vežbača ili putem neke literature, kao što je atletska gimnastika iz 70-ih godina, gde se spominje dosta dobrih stvari, ali jednostavno ne dovoljno, tako da, tek kad sam stao, prosti što te prekrenu, tek kad sam stao sa fizičkom aktivnošću, prvi put kad sam prestao aktivno sa košarkom, došlo je do, jeli, dobijanja na toj masi, imao sam sreću da se nisam gojio samo, ajde da kažem, u predelu stomaka i tako, dobio sam onako popriličnu masu na svim delovima tela, pa onda kada sam ponovo ušao kroz ragbi u fizičku aktivnost, opet sam se negde doveo u red, e onda kada je fizička aktivnost totalno stala zbog iščešenja kuka, jeli, gde sam 6 meseci proveo na štakama, onda je naravno to još eskaliralo, nastavio sam da unosim količinu kalorija kao kada sam bio aktivan, a aktivnost se smanjila, tako da sam u tom nekom periodu uvideo koliko u stvari ta fizička aktivnost doprinela tome da ja možda i uz tu ishranu ne dobijam na kilaži, već održavam neku mišićnu masu, bio sam prilično i vaskularan i mišićav i snažan, ali jednostavno nisam uspeo da ovo. Tako da, eto, rano su počeli neke interesovanja i čitanje, jeli, i saznanje. Edukacija. Da, hteo sam, pomenuo sam malo pre ovaj kancelarijski posao i inače, pa hteo sam malo da popričam s vama da li to je sad već i mit, da je skupo živeti zdravo, da je skupo, da su jeli, kao na zdrave namirnice skupe, da je teško do njih doći, da je priprema tih zdravih obroka nešto što nije u skladu sa sadašnjim tempom života. Ja se neretko suočavam sa tim da ili preskačem obroke ili nisam dobro promislio šta ću doručkovati. Kakvo je vaše iskustvo, sa čime se sve suočavate ti sa tvojim klijentima, pretpostavljam da imaš... Pa jeste, meni je uvek zdravlje kao primarni cilj. Nažalost, uvek sam mislio da ljude najviše motiviše zdravlje, da je to osnovni motivator ljudi. Nažalost, sve više uviđam da to nije. Znači, da mi se ljudi prevashodno obraćaju sa tim da, jeli, dođe do redukcije telesne masnoće, uglavnom mršavima, da imam klijenata koji želi da se ugoje. Ali primarni cilj mi je taj vizuelni izgled. Ja stalno ponavljam, mi možemo dobro izgledati, ali to ne znači da smo zdravi i da smo na zdrav način došli do toga. I to je ono što se ja trudim da ljudima prenesem. Znači, da primarni cilj bude zdravlje. Ne mora biti skupo, mada nažalost sve više se propagira, reklamira, tako da maltene ko bude imao novca, bit će zdrav. To je neki trend koji se danas popularizuje. Sve više nekih, nazovimo, stručnjaka koji savetuju ne samo način ishrane, nego i izbor namirnica kojima je, jeli, pa, većini teško dostupan. Znači, ja sad ako napravim nekome, mada je u suštini ne pravim jelovnik i klasično, opet mora se razgraničiti šta je posao trenera, šta je posao nutricioniste, lekara. Danas i treneri, mislim da ni oni ne razumeju, a ni klijenti, šta je uloga trenera. Znači, trener je tu da pomognu u procesu, da, savet. Tako da ja ne volim da pravim konkretne planove kad neko ima baš neku potrebu, ja ga uputim na nekog stručnjaka koji to radi, ali dajem savete u skladu sa tim i to, naravno, ako ja dam savete koji će biti preskupi, klijent to neće moći. Uvek se vraćamo i na onu praktičnost, koliko mi možemo, ne samo iz finansijskih razloga, nego je li koliko je taj ceo proces težak ispoštovati, da li ćemo se mi njega držati mesec, dva, tri, bataliti, jer jednostavno ili zbog finansija ili zbog težine samog procesa odustaćemo od njega. Meni to nije cilj, želim da se ljudi menjaju
jeli, konstantno, odnosno da teže nekom napretku i da u tom procesu istraju. To je ključni faktor, znači da mi možemo nešto da praktikujemo dugo, ta dugovečnost, ne samo dug život, nego i zdrav u celom tom procesu. Tako da ne mora biti skup, pogotovo ako se baziramo na namirnicama koje su, jeli, sa naših prostora, to je sad nekako malo trend, ali evo i ona će tu verovatno malo bliže reći svog ugla viđenje, to je neko moje viđenje. Da. Većina ljudi, pogotovo za kad čuju veganska ishrana ili biljna ishrana, kažu to je skupo, ali ja ono mogu da se gledam da manje trošim para sada nego na standardnoj ishrani. A sad nije ni to bitno, ako uzmemo šta nama donosi ta hrana koju jedemo. Znači ja uvek kažem, skupi su lekari, skupe su bolnice, skupe su procedure, skupi su lekovi. Tako da ako sada uložimo ili narednih 10, 20, 30, 40, 50 godina svog života, uštedjet ćemo s druge strane, nećemo posjećivati lekare. Tako da, zavisi kako ko razmišlja. Ja se trudim da ljudima to, da nauče da primenjuju takav način razmišljanja. Znači da se usmere na to da to vredi. Znači ima neku vrednost kada dajemo pare, novac za zdravu hranu. A s druge strane ne mora da bude, ne znam, nijakoliko skupo. Činjenica jeste da recimo ako odeš da jedeš u Mek, da oni imaju te neke akcije da su smešni. U stvari ja ni ne jedem, ali čini mi se da je nešto smešno, tipa 200-300 dinara, ali ono te ne zasiti prvo. Ti si gladan posle onoga. Pa jeste, možda te, kako te činite, možda na neki način i zavisnijim. Ili imaju tako neke, sad neću da navodim ime pekare, ali to mi je sad to prvo čega se sećam. Pače pice je, ne znam, sad preko stoji nešto dinara, ajde, sad su cene sve otišle gore, ali oni nude da kupiš i limunadu uz to, koja pritom nije limunada isceđeni limun, jasne, nego one veštačke, jasne, ne znam ni šta je to, i na konto toga bi onda dobio drugo parče pice ili ne znam, neko drugo lisnato testo, gratis. Ja kada sam jela tu hranu i kad sam se hranila po pekarama, to je bio neki kratak period u mom životu, u srednjoj školi tada. I to se tačno vidi razlika, znači moje lice kako je bilo, ja sam tad imala najviše, ja mislim oko 65 kg, to je za mene bilo najviše. I tačno se vidi kad sam jela po pekarama u licu kako je pufnasto lice, znači to je neverovatno kad se uporede moje slike. Ali sjećam se da nikad nisam mogla budem sita. Znači ono, ljudi pojedu dvije pogačice i kao to je doručak. Znači ja sam jela 4 pogačice. Da. Nema šanse da se gladan si nakon sat, dva. Ja sad kad pojedem, kad doručkujem ovsenu kašu, mene to drži. Ako napravim kalorijski koliko je meni dovoljno. Ona, dovezat ću se ja, znači generalno, ali to se kao i neko pravilo, zdrava ishrana je, jeli, lošijeg ukusa, duže se žvaće. Znači, moramo se navići na takav vid ishrane. Industrija koriste to upravo da izazovu nama težnju za nekom hranom. Tako da imaju ceo tim stručnjaka koji se bavi time, jeli, da gađaju naše receptore ukusa kako bi nam ta hrana bila privlačnija. I ne samo zbog toga, nego i zbog procesa koji se u telu javljaju, jeli, kad konzumiramo tu vrstu hrane. Kada smo pod stresom, visok je nivo kortizola, jeli, ne želimo da... Nemamo težnju baš da jedemo zelenu salatu ili šta ti ja znam, brokoli, nego obično neke slatkiše. Da, zato što nivo adrenalina će oboriti taj nivo kortizola, jel, i lepše ćemo se osjećati. Tako da, ja stalno pominjem da je hrana, odnosno taj gojaznost, sve veći problem, da se hrana mora posmatrati danas kao porok, zato što nama izaziva određena osjećanja, poput droge, poput alkohola, tako da ne beže svi u alkoholizam ili konzumiranje nekih drugih supstanci, već upravo kroz hranu gledaju da rešite svoje. Tako da nije to problem samo, ajde da kažemo, mora se uključiti neki psiholog u celu priču. Da, pogotovo u ovoj priči je emocionalno prejedanje. Tako je, emocionalno prejedanje. Stvarno imaju problema. Goruće, ja uvek kažem, ali kad god se meni neko javi i kaže na emocije, pa zbog toga jedem, ja uvek kažem, javite se, znači, nekom psihoterapeutu. Znači, danas nije sramota ići kod psihoterapeuta, svi treba da idemo. Treba da se javi, znači, stručnom licu. Neću ja da radim, ja se ne bavim time. Da, to je ono što je lepo rekao Marko na početku. Svako svoj deo posla. Danas je postalo, svi znaju sve. Ne može, znači, ja nisam fitness trener, ja neću ljudima kažem, idi radi te vežbe. Ne, ideš kod trenera. Znači, ja znam šta radim. Ja radim s ljudima koji hoće da pređu na biljnu ishranu. Ili 90% biljnu ishranu, 100% kako god hoće. I ja sam tu da im kažem, da im dam smernice, sve neophodne smernice, jer zaista može da se pogreši ako ljudi rade pogrešno. Da se zadržimo tu.
kakav je profil ljudi koji ti se javljaju? Mislim, jesu li to ljudi koji su u nekom problemu ili i oni sad možda na to gledaju negde kao trend ili su te zapazili na mrežama ili kako to... U većini slučajeva da, to su autoimune bolesti, Hashimoto, insulinska rezistencija koja je, znači ja mislim da svaka druga devojka ima insulinsku rezistenciju. Mhm. Baš je problema. Problem je što ta insulinska rezistencija nije problem što ti nju sad imaš, nego što će da pređe u dijabetes. Znači, u jednom trenutku će to da pređe u dijabetes tipa 2. Tako da takvi ljudi mi se javljaju i obično su probali neku vrstu drugu ishrane. Evo sad radim s devojkom koja je bila na keto ishrani i njoj je bilo super tipa prvih mjesec, dva ili koliko već i onda više nije mogla. I uglavnom to čujem. Znači, meni je cilj, nije mi cilj, ti možeš rešiti problem sa više ishrana. Da, da. Znači, to je definitivno, to ja to ne poričem. Znači, ti možeš da budeš na bilo kojoj ishrani da rešiš problem. To su ti oni anegdotalni prikazi. Mm-hmm. Ali pošto sam ja neko ko se bavi naukom, meni je važno da je nešto dugoročno održivo. Ako nije dugoročno održivo, nije zdravo za nas. Da, to je ovo što je Marko pričao, da i negde možemo se složimo da nema brzih i instant rešenja. To je znači za ceo život i jedan stil života podrazumeva potpunu promenu. Jeste li se mora uklopiti u naš životni stil, znači to što praktikujemo, to je gorući problem. Znači ne možemo se obavezati ili tipa pripremati non stop hranu. Ja volim da jedem svežu hranu i kada sam bio na nekim režimima, jeli, ne volim da podgrevam, ne volim, ali to iziskuje da sam ja konstantno u kuhinji, da ja spremam, nemam ja tim, jeli, koji će trčati oko mene i pripremati mi ono što trebam da jedem, tako da moram uklopiti to u svakodnevne životne aktivnosti i svoj životni stil, a dugoročnost je nešto, znači, u svakom procesu, ne samo u ishrani, nego i kad želimo da promenimo, da ojačamo, da to ćemo sad pričati šta je već razlika između ishrani, šta možemo očekivati od ishrani, a šta od fizičke aktivnosti, što ljudi mešaju i gde je ishrana došla na taj pijedestal. Moramo da jedemo da bismo živjeli, mislim da je to osnovni razlog zašto je ishrana danas na, ajde da kažemo, tom prvom mestu, ali isto tako to koriste, jeli, razne kompanije kako bi propagirali neke svoje proizvode i slično. Da, moramo i da se krećemo. Moramo da se krećemo, nekad smo bili uslovljeni time, znači fizička aktivnost od postanka čovečanstva jer je bila je naša potreba. Danas je sve veća potreba, nekad je bila potreba da uberemo voćku, da zasadimo, znači morali smo da se krećemo da bismo bili živi, da pobegnemo, jeli, da se popnemo na drvo. Imamo telo koje može sve te radnje da radi, jeli, ali ga ne koristimo. Danas je problem što ne koristimo telo i što je, znači, opet se javlja kao potreba. Ja ne pričam o starijim ljudima, nego ja vidim klijente od 20 godina koji već imaju ne samo zdravstvenih problema, nego i to, pričali smo, znači, postura tela koja je narušena zbog fizičke neaktivnosti, znači, postaje gorući problem. Mi možemo biti zdravi, možemo regulisati telesnu težinu ishranom, ali ne možemo biti snažni, ne možemo imati, jeli, ok, izgraditi telo, ne možemo redukovati baš bez fizičke aktivnosti, možemo menjati izgled tela, ne možemo redukovati, recimo, želim da smršam u stomaku, ali ne želim da smršam u rukama, navela si kako se tebi lice menjalo, znači, to su neki normalni procesi kako telo funkcioniše, tako da... Definitivno, mislim da, ono, ako ćemo sad da izaberemo dalje važnija ishrana ili fizička aktivnost, da nema to. Ja mislim da su jednako važni. Da, tako je, tako. Ja tu je potencijal. Evo sad recimo čitam knjigu o Alzheimerovoj bolesti i znači tu ono ima informacije gde je fizička aktivnost važna, gde su ljude poredili, znači oni koji šetaju i oni koji ne šetaju, kako se smanjuju simptomi i tako dalje. Bolje nego neki lekovi. Da, da. Tako ali da, ako u svakom, izvini što te prekidam, znači svugde se preporučuje fizička aktivnost. Ok, sad sve više i od lekara, jel su svesni da mora biti prisutno, znači ako maltene sve možete rešiti fizičkom aktivnošću i adekvatnom ishranom, zašto ljudi konstantno beže od toga i traže neka instant rešenja ili traže da im ti kažeš da možeš da jedeš šta god hoćeš i ne moraš ništa da radiš, ne moraš biti fizički aktivan. Pa ja mislim da je to u prirodi našoj ljudskoj, da smo skloni, upravo što sam rekao, brza instant rešenja, ovde ću nešto, u stvari varamo sami sebe, mislim, na taj način. Da. Šta sam htio da vas pitam, a možete date neke možda smernice ljudima i kako istrajati, kako prevazići taj prvi zid na koji čovek naiđe kad
evo, do danas sam pio gazirana pića i pušio sam i ne znam, i baš sam se i nezdravo hranio, od sutra hoću da okrenem drugi list i to možda ide lepo, fino, dve, tri nedelje, mesec dana i onda se dođem u neku krizu. Ista situacija važi i za trening, znači, ono, ušao sam u to, izdržao sam 2-3 meseca do leta, nešto sam malo kao popravio tu neku sliku, a onda sam se suočio, pa ovo mi je ipak previše naporno, pa ne mogu, treba da idem 2-3 puta nedeljno na neke vežbe. Kako taj, znam da niste psiholozi, ali čisto da za gledalci, slušalci, taj mentalni deo, kako prevazići? Mislim da je najvažnije pitanje jeste da sad neko sam sebi postavi zašto to želi. Zašto želiš da prestaneš da pušiš? Motiv. Znači, da nađeš motiv kog ćeš da se držiš sve vreme i onda kad posustaneš, ne znam, zapišeš ga na papir, bukvalno, ne znam, neću da pušim zato što najbanalije neću da dobijem karcinom pluća. Znači, staviš to na papir i podsjećaš se svakog dana. Znači, sad ljudi imaju različite motive. Da. To je po meni nešto najvažnije. Mislim da je najveći problem u celom tom procesu što ljudi u startu kreću suviše restriktivno. Ili suviše agresivno kada je trening u pitanju. To je upravo zbog tih instant rešenja. Znači, ja kažem, ako je neko gojazan i taj proces od kada mu se promenilo telo se nije desilo preko noći, jeli? Nego je trebalo vreme. Znači, ako si 5 godina jeo hranu koja nije kvalitetna i nisi uopšte bio fizički aktivan, zašto očekuješ za mesec, dva, tri? Telo čak nam prašta, jeli? Mi ćemo se mnogo brže vratiti nego što smo se uništavali, ajde tako da kažem, uslovno rečeno. Ali daj sebi fore, ako si 5 godina radio nešto što ne treba, ajde daj sebi fore 5 godina da sad radiš ono što treba. I mislim da je upravo taj restriktivni pristup najveći problem u tome da ljudi istraju. Znači, ajde da menjamo jednu po jednu stvar, a ne sve odjednom. Ajde da fizičku aktivnost uvodimo malo po malo. Znači, ja mogu dati trening koji će, jeli, klijenta na prvom terminu upropastiti, da kažemo, to nije pokazatelj dobrog treninga ako smo mi pod upalama da ne možemo da se pomerimo. Znači, to će psihološki delovati na klijenta tako da kažu, sledeći trening, ja neću ni da dođem. Ja u startu kad krećem u rad sa klijentima, ja kažem, ako trening doživljavaš kao nešto što je naporno, taj proces, i ako imaš osjećaj, jaj, moram da idem na trening, ne ide mi se, u startu si osudio sebe na neuspeh. Da. Tako da restriktivni režim i iskreni i svega menjamo jednu po jednu stvar, zamenimo jednu stvar, lošu, dobrom, a danas prosto ne mogu da verujem, nekad je to pitanje pomalo i bezobrazno, a šta trebam da jedem, a šta ne trebam? Znači, ajde da prvo izbacimo ono što se ne treba. Taj fast food, junk, jeli, hranu, namirnice koje nemaju nikakvu nutritivnu vrednost. To je ono što ja pokušavam isto ljudi. Znači, ja kažem, nisam stručnjak kao ti u toj oblasti, ali pokušam ljudima da objasnim da mi namirnice biramo na osnovu njihove nutritivne vrednosti i onoga što od njih dobijamo. Kad konzumiramo prazne kalorije, jeli, što se tiče gubitka telesne mase, mi možemo da jedemo i lošu hranu, jer je tu bitan unos kalorija, fizička aktivnost, zato kaže, možemo dobro izgledati, ali poenta je da budemo zdravi u tom procesu. E, to je ono kad ljudi kažu, ja jedem uveče, ne znam, ja jedem uče 12 sati i nije mi ništa, pa nije ni meni bilo ništa, ja imam dobru genetiku, znači ja mogu tako da jedem da mi nije ništa, ali ne možeš to da kažeš, jer će sutra neko to da posluša i njemu neće biti tako. Znači, svi smo individualni i to pored tog pristupa polako, znači individualni pristup, ja tako radim. Tako. Meni ljudi kad dođu i kažu, jo, pa ja moram sad na 100% bilo iskreno, ne moraš. Znači, ne moraš. Postoje ljudi koji, ja znam ljude koji su ono, na 90% bilo iskreno, ja da kažem, jako rijetko jedu meso ili ribu ili tako nešto, i zdraviji su od ljudi koji su vegani. Jer vegani, kao što si pomenuo, junk food. Znači, to je neverovatno. Tako je, tako. Većina, 90% vegana jede junk food. Tako. To ti je brza prerađena hrana, u smislu veganske zamene, gde oni prave burgere koji stvarno izgledaju brutalno i ukusno i sve, ali tu imaš raznih aditiva, pojačivača ukusa i tako dalje. Znači, to nije prirodna hrana. Evo, saznao sam nešto novo. Da, većina ljudi ni ne zna razliku između celovite biljne ishrane i veganstva. I onda kad ljudi kažu, on je bivši vegan, naravno da je bivši vegan, da si mu video jelovnik, znači, sve bi bilo jasno. Tako je, izvini, ali nadovezao bih se za ovo. Znači, to je upravo taj aspekt.
To je kao kad ljudi poste. Ja sam vidio da ljudi za vreme posta jedu više nego kada ne poste. Znači, poenta je uzdržavanje od nekih namirnica, a ne to, kupuju suplemente, znači oni više jedu junk fooda i više hrane konzumiraju u tom periodu kada su kao u nekom postu. Znači, gubi se totalni smisao toga. Najveći problem kod ovako tog prelaska na neki vid ishrane, pogotovo kad nemaš nekog stručnjaka koji će da te uvede u to, upravo to što ne unosiš dovoljno nutrijenata kroz hranu i tu se ogleda. Znači, ja ne kažem, svidelo mi se ovo što si rekla da postoje različiti putevi i da ti sad ne forsiraš da mora da se jede samo ovo. To ne volim kod ljudi kad su izašli. Znači, postoje različiti jeli putevi koji nas mogu dovesti do istog cilja i svako se prilagođava onome i nekim svojim, jeli, šta želi, koja su njegova ubeđenja, iz kog razloga nešto radi, ko smo mi da osuđujemo. Ja često kažem, to je kao religija, kada je pitanje o ishrani, uvek imamo, zastupamo stranu, to je kada biramo koja je religija najbolja, jeli? Ko će sad odlučiti da je naša religija bolja od religije tamo nekog? Da, ili neko ko ne veruje ni u jedno, mislim, koji nije pripadnik ni jedne religije ili ateista. Tako da mislim da je to najveći problem, što ljudi sami ulaze u proces, nisu upućeni i što je vrlo teško kad smo restriktivni u tom procesu, da mi dobijemo dovoljno nutrijenata koji su nam potrebni. Onda oni samim prelaskom u stvari vrlo često ne unose ni dovoljnu količinu kalorija za te neke osnovne funkcije organizma, jeli? Mi trošimo kalorije dok spavamo, znači, to pogotovo žene rade, oni pribegavaju tim, jeli, ajde, dotaći ćemo se teme i autofagije i svega, ali znači idu previše restriktivno, premalo kalorija. Sad to kad si pomenuo kalorije, moram da se nadovežem, ja kad sam prešla na biljnu ishranu, da, ja sam bila u fazonu, nisam jela ono tu brzu hranu, nego sam stvarno ušla u to iz zdravstvenih razloga, prvobitno iz zdravstvenih, a kasnije etički, ali prvobitno iz zdravstvenih razloga sam ušla u tu priču. I ja sam jela i meni je to sve bilo super. Ja sam prvi put probala leblebiju, meni je to bilo otkriće, ja pre toga nisam znala šta je. I meni je stvarno to bilo ukusno i ja sam jela i u jednom trenutku ja smršala sam, 4 kg, mislim, to je na meni bilo strašno. Međutim, ja to nisam primećivala, to su drugi ljudi oko mene primećivali, ja sam se dobro osjećala, super. Kad sam stala na vagu i kad sam videla da nešto nije u redu, čak sam izgubila i ciklus, što ljudima uvek pričam, znači, kad nemaš dovoljno kalorija, zašto ljudi gube ciklus ili kad pređu na vegansku ishranu, na biljnu ishranu, žena, u stvari ne ljudi? Zato što ne unosiš dovoljno kalorija, upravo ovo što je Marko rekao, nedovoljno nutrijenata. I organizam se brani, isključuje funkcije koje nisu vitalne. Tebi nije vitalno da vitalno su ti organi srce da radi. Jeste, i tako dalje. Znači, nije reprodukcija vitalna u tom smislu. I onda sam ja, čak sam htjela da odustanem od biljne ishrane i onda sam tražila i shvatila da ja unosim oko 1500 kalorija jedno 2-3 mjeseca. Znači, šta je to za organizam? To za mene, ja sam imala oko 58 kg, meni je to 54 kg na meni, ja se toga sjećam kao juče da je bilo, prije 5,5 godina. I to se često dešava, ne samo na biljnoj ishrani, nego vjerojatno i ovako kad žene krenu u te neke baš restriktivne stvari. I ja uvek kažem ljudima, ne morate da idete toliko restriktivno. Pa telo se adaptira, znači to je ono što mi želimo da izazovemo u telu, mi ga provociramo i ishranom i fizičkom aktivnošću, znači prilagođavanje tela na to što mu mi zadajemo, jeli, jeste upravo ta promena kojom telo menja se, da bi se prilagodilo, znači kad uvodimo fizičku aktivnost, ali ako stalno radimo jedno te isto i telo se adaptira, mi želimo adaptaciju, ali ne da se telo adaptira, nego da stalno provociramo. Zato je u tom procesu bitna i fizička aktivnost, trošimo više kalorija, menjaju nam se i potrebe. Ljudi vrlo često ne znaju i ne razmišljaju o tome da nije ista moja potreba kao i potreba nekoga ko nije fizički aktivan ili recimo moje majke. I onda me to nervira čak i kada gledamo neke emisije kojih ima sve više i stvarno ima dobrih stvari. Govori se uopšteno. I onda to ljudi prihvataju u tom obliku, čekaj, to je ta individualnost, individualni pristup, a nemamo svi iste potrebe i nemamo svi iste ciljeve. I kada neko dođe i kod Jovane, on mora da je kaže šta je primarni cilj, šta želi i koje su njegove fizičke aktivnosti. Neko ode kod nutricioniste, dobije plan, ali nije rekao da će krenuti sa fizičkom aktivnošću. I onda dođe i kaže, ja već imam plan, da, ali da li je taj plan napravljen u skladu sa aktivnostima koje će omiti, znači potrebe tela se menjaju, tako da je to jedan od problema. I što se često u emisijama koje posmatram, znači ima ih stvarno sve više, govori suviše stručno, znači mi moramo prilagoditi ovo što govorimo ljudima, većina gledalaca nema iza sebe, jeli, tu neku
nema znanja o tome što mi pričamo i onda nekad je čak i meni teško neke stvari da shvatim, odnosno moram stvarno da se skoncentrišem i onda mi praktično ta emisija i to što se pričalo je besmislena zato što većina ljudi ne može da razume o čemu se tu govori. Znači moramo uprostiti taj jezik i terminologiju, a ne da fasciniramo jeli, ljude nekim terminima kako bi oni mislili da smo i sve veći stručnjaci, da, jeli, koristimo neku stručnu terminologiju. Da, tako da sam bismo... ja se trudim kad snimam ovo i za Instagram i za YouTube, trudim se da baš snimim, da tražim reči, koristim reči da me svi razumeju, jer ne razumeju svi. Onda sam se ja pitala u jednu drugu, Bože, zašto mene ljudi toliko prate, zašto, znači, počelo je da raste, mnogo pratilaca sam dobila. I onda su mi rekli, ta jednostavnost, što tako uprostiš. Da. Znači, što svi razumeju i kaže, snimaj, nemoj da staješ, zato što mislim da je to jako važno. Bukvalno, ne treba ja da fasciniram nekog, kako ja znam, stručne termine. Ja sam završila fakultet zbog sebe, da fasciniram ja druge ljude. Ali bitno je to da se priča, znači, na jeziku na kojem može čovek koji nije učio to da te razume. Hteo bih da se zadržim na ovome, pomenuli ste malo pre tu, ajde, autofagiju, ti si pomenuo i post, i hteo sam zapravo ono što isto i mene kopka, koliko to sve zavisi od čoveka do čoveka, koliko je individualna stvar, tajming kad se jede, znači periodi dana, i u tom smislu autofagija kao neko, ajde, preskakanje, ajde, nekog obroka, odnosno obroci u određenom vremenskom okviru, što je postalo u nekom trenutku malte ne kao trend, to se dosta... To je kao postalo, ali opet se vraćam na to da je ljudima uglavnom koji to praktikuju primarni cilj gubitak telesne težine, koji se ogleda u tome da restriktivnim, odnosno time što konzumiramo te kalorije, jeli, kroz hranu u kraćem vremenskom periodu, obično su to intervali 8 sati ili recimo 20 sati gladovanja, ili tako da kažemo, a samo 4 sata prozor kad unosimo. Ljudi ne shvataju da oni u tom prozoru kad konzumiraju trebaju da unesu dovoljnu količinu nutrijenata i dovoljnu količinu kalorija, jednako kao da konzumiraju tradicionalnih 3 ili već ko, kako želi, ili 5-6 obroka dnevno. Tako da tu se javlja najveća greška. Znači, jeste sve popularnije, ali zato što su ljudi videli i shvatili da oni u stvari na taj način mršave. Wow, super, a u stvari mršavi zato što konzumira malo kalorija, jeli? A to nije poenta, moraš zadovoljiti potrebe organizma. I uvijek ja kažem, i kad ljudi mršave, trebaju da konzumiraju što više hrane, a da mršave, a kad se goje što manje, a da dobijaju. Znači, pratiš taj progres koji se mora pratiti na nekom, recimo, nedeljnom, dve nedelje, ljudi idu iz krajnosti u krajnost. Tako da je, u stvari, tu autofagiju popularizovalo to što ljudi jednostavno mršave, ne razmišljajući o tom, autofagija dokazano ima, mislim, mnoge benefite po organizam, to ne osporavam, kao i biljna ishrana, sad, da li je naš afinitet i da li se uklapa, spomenuo si to, da li možeš ti, da li ja mogu da ispratim, ja na 2-3 sata sam gladan, meni je takav metabolizam, takav mi, i kad sam u najboljoj formi, meni se traži, znači, ja sam vrlo nervozan, loše se osjećam ako ne konzumiram hranu, tako je. Znači, za takve osobe možda autofagija nije rešenja, ali ako neko ko je navikao da konzumira 1-2 obroka dnevno, ali opet se vraćamo na ono da kroz te obroke dobije sve što mu je potrebno, onda se to, jeli, uklapa u njegov životni stilj i nemam problem sa tim da to praktikuje. Imate ljudi koji ne vole da jedu, recimo, upoznao sam i takve. Momka koji odlično izgleda, ali on ne podnosi da jede. I on je konzumirao šejkove i on je vodio računa da unese sve što se tiče nutricije. Ali da li je zdravo, jeli, da pijemo blendiranu hranu, sad ako se dotaknemo teme kako uopšte funkcioniše, kad počinje varenje, znači moramo da žvaćimo, imamo zube, čemu služe, on je iz drugih razloga, zato što ne voli da jede i sad ja mogu njega da ubeđem da to nije dobro, ali u njegove glavi je to dobro. Dobra strana priče što je, znači, uzima onoliko koliko mu zaista treba, vodio računa o nutritivnoj vrednosti, što najčešće, jeli, većina ne radi. Jer imaš ti ono ovakvih primjera, da ljudi kažu, može da eskiviramo tu cveklu nekako ili nešto, ili ima neka alternativa za to? Za sve ima alternativa. Za sve? Znači. Ja kad ljudi dođu i kažu, ja ne volim to da je, ne moraš da jedeš, znači ima toliko vrsta hrane u 21. veku ima da možeš da ono izbaci. Evo ti, ja recimo ne jedem, ima crveno i zeleno sočivo, ja zeleno sočivo ne jedem uopšte. Ne volim ga, znači, a zato imam ovo drugo gde isto imam nutrijente, ono što Marko
Slažem se apsolutno, znači treba ljudi da unesu nutrijente. Ljudi se samo baziraju na kalorije. Ja se sjećam to higijena kad smo imali, ali to, evo, ovo je... I sad imamo mi vežbu i na vežbama da mi sastavimo kao plan ishrane koji će biti to taj, da se smanji unos kalorija na tipa 1500 kalorija. I sad, ajde mi da napravimo plan ishrane i ona tamo nama da za primjer krofnu ili ne znam nija što, ono belo, prerađeno, šećer, znači nikakve nutritivne vrednosti. I gleda koleginica u meni i kaže, kakva krofna, šta će krofna ovdje? To ti je neko ko nas uči, razumeš? Da. Znači neko na fakultetu nas uči da treba da damo ljudima da jedu krofnu da bi smršali. Ali to je još znači, jedan od problema, izvini što se sad uključujem, zato što gomila stvari koju jeli, edukuju te neki stručnici, nešto se u praksi ne primenjuje, ili ti moraš da savladaš to zato što to tamo piše, onda ti kaže, znaš šta, ali tu u praksi mi to ne radimo, ali ti da. Moraš da zadovoljiš i da kažeš to što je tu napisano, iako to u praksi uopšte nije niti pametno, niti korisno, koristi se i neki, jeli, stara literatura, i slično, tako da ovo je... To definitivno. Znači, prvo, medicina kao nauka se menja. Ti kad izađeš sa medicinskog fakulteta, ti moraš da učiš. Ti ne prestaješ sa učenjem. Ti ako misliš da si završio, ti će onda omašio fakultet. U stvari, generalno, svuda treba. Sve, svuda ne samo to, tako svaki je, posao ako želiš učiti. Da budeš dobar u tome što radiš, tako moraš je, da se... Tako da napreduješ, da tako. Se edukuješ više. A ovo sam htjela da pomenem za post i za autofagiju. To sad ljudi tako brkaju te pojmove. Recimo, ajde da razgraničimo odmah. Kad kažemo post na vodi u Srbiji, to se znači jedu se testa iz pekare, samo ono da nema ulja i da nema namirnica životinjskog porekla. To je upravo ona veganska ishrana, kada ti pričam da može da bude očajna. A ono što je važno jeste da se razgraniči kada kažu u Americi ta istraživanja koja pokazuju, oni to zovu fasting, to je post. Uh-huh. Ali kod nas je možda bolji prevod lekovito gladovanje. Tako je, oni u stvari, kod njih nema to, termin da oni jedu, nego je to uzdržavanje od hrane, oni ne konzumiraju hranu. Mi kada imamo se kaže dva termina, a oni imaju tako samo je, oni fasting imaju, i to tako, se zna tako. Šta je. Kod njih se zna šta je fasting. I što je bitno, nauka je dokazala da lekovito gladovanje apsolutno naučno dokazano može da obrne neke bolesti, ali ono što je bitno jeste šta jedeš nakon toga. Opet se vraćamo na ono. Aha, nakon perioda ti ćeš riješiti bilo kakvom ishranom problem, ali šta će biti na duge staze? Pomenula si ti udžbenike i ovo, ajde, ali nije, ne verujem ni da u novim udžbenicima piše da treba deci u vrtiću davati grickalice, pa nekako imam utisak, ja nemam decu, ali vidim po prijateljima i po poznanicima da je to nekako ono postala pojava. A ja se toga ne sjećam kad sam išao u vrtić i meni je, na primjer, zašto sam i voleo vrtić, možda iz nekog razloga, zvučeće ovo čudno, ali svaki dan je, na primjer, za ručak bila supa. To je meni nešto ostalo u sećanju i bilo mi je to, voleo sam to. I nekako su ti obrasci, ajde, u ishrani su bili drugačiji. A mislim da se i to sada menja i neretko čujem da, ne znam, vaspitačice daju deci neki grickalici, nešto pustim. Tamo, ne znam, supruga mi je vaspitačica, tako da, imam dete. Nije to baš toliko zastupljen do te mere u vrtićima, ali da, izbor namirnice, ja kad sam išao u vrtić, konzumirali smo, i viršle i neke namaze. Danas se malo više čak pažnje možda posvećuju u tom smislu, bar iz ovoga što čujem od supruge, da si ti namazi prave, znači to nije kupovna pašteta, znači ipak se donekle vodi računa, ali opet se vraćamo na budžet, jel, koliko taj, ja pričam o državnim vrtićima, jasno, a što jasno. Se tiče privatnih vrtića, tu zaista ne znam, možda tamo angažuju stručnjake ili šta ti ja znam koji će praviti jelovnike, nisam siguran, ne znam, kada pričamo o državnim institucijama. Pitanje je budžeta. Vraćamo se na pitanje da li mi možemo taj budžet da uklopimo da to zaista bude dobro i kvalitetno, verovatno da do neke mere možemo, do neke ne možemo, ali mislim da je budžet ono što određuje... Što diktira... Pa diktira, tako je. Sad da ima tu nekih fabričkih prerađevina i tako, mislim da nije do te mere zastupljeno, osim dobro ako sad vaspitači na svoju ruku nešto ne daju, jer u suštini i sam vid dužine, da, bude nekad neki keks, ali je uglavnom neko voće u periodu kada voće ima i voće koje je sa naših prostora. Mislim da to za vrtiće zavisi od vrtića do vrtića. Da, ne spremaju svi isto. A evo sad zanimljivo, bila sam na Malti, tamo je zabranjeno da detetu pošalješ, pošto oni nemaju, roditelji šalju i spremaju obroke. Znači, aha. Nema vrtić. Organizovanu službu koja se time bavi. Da, nego roditelji spremaju i kaže zabranjeno im je da unesu recimo kobasice i viršle i tako te stvari.
Zabranjeno. Mislim da je Jamie Oliver jednom radio, koliko se sjećam, mislim da je on radio. On je za šećer, ono, ali tako da si izbacio. Jeste, za šećer, ali nije uspeo. Pa nije uspeo, ali je radio i na tome da se, mislim da su bile u pitanju škole, kao osnovna škola, ti obroci koji se dobijaju u kantini, da je on te upravo u okviru budžeta da dokaže da se može sa budžetom sa kojim se raspolaže konzumirati zdrav ovaj obrok, ali mislim da taj projekat nije uspeo. A vidiš, recimo, što je meni zanimljivo, ti kad odeš u Afriku tamo i kad vidiš šta oni jedu, oni su jako siromašni. Da. Znači, oni jedu upravo biljke. Znači, da, oni jedu, ne jedu ono fancy. Kod nas, kad dođe čovjek kaže skupo je, pa normalno ako jedeš avokado svaki dan, čovječe, naravno će ti biti skupo, ja ga ne jedem svaki dan. Pasulje je jeftiniji, jeste, sve mahunarke su jeftinije i od mesa i od svega druge. A daju ono što ti organizmu potrebno. Sve, znači to je glavna hrana. Znači mahunarke na kojoj god da smo ishrani, to je nešto što treba se jeli. Znači, dobra kombinacija namirnica, izvini, ovo što ti propagiraš, znači bitna je dobra kombinacija namirnica da bismo dobili... Moraš da misliš opsesivno o svakom obroku, ali bitno je da u toku dana uneseš sve što je. Tako je. To je važno. Da, ali tu se opet vraćamo na ono individualno. Znači, sad ti si spomenuo bio pitanje vezano za tajming. Ja mislim da sad i tu ljudi preteruju malo kada razmišljaju o tome. Jer, recimo, ja ne radim sa sportistima, niti me interesuje rad sa profesionalnim sportistima gde je ono svaki segment bitan. Je jako bitan, da, tako za vrhunske rezultate. Tako da mislim da danas ljudi previše, da, naravno da je tajming bitan, ali ne u toj meri koliko se ljudi opterećuju, što im opet stvara, jeli, iluziju da je taj proces težak. Da, neki prosti hidrati nakon treninga, kad nam treba nešto što će telo brže apsorbovati, da, nećemo konzumirati pre spavanja, jeli, kad ulazimo u neko stanje mirovanja, hranu tešku, koja se teško vari, znači to su neke osnove, zato se i trudim da uvijek ljudima dam neke osnove o makronutrijentima, čisto da imaju predstavu šta je koja namirnica i šta kada, ali opet mislim da se ljudi previše opterećuju pre-workout, intra-workout, post-workout, znači... suviše se opterećuju, a bitno je da na dnevnom nivou, nećemo mi ući u katabolizam toliko brzo koliko ljudi misle, nećemo potrošiti rezerve glikogena tako brzo kako ljudi misle, pričamo o običnom čoveku, ne pričamo o sportistima gde je taj tajming mnogo bitniji, tako da mislim da više trebaju da se baziraju upravo to, da na dnevnom nivou se trude da unesu ono što im je potrebno, da oko treninga koji imaju fizičku aktivnost povesti malo računa, ali ne robovati time. Ja često kažem da ljudi danas, i kada radimo nešto što je dobro, to ako preterujemo u tome, znači to više nije dobro za nas. Ja to objašnjam ljudima. Znači, neću nositi baš ta prva činiju ako odem. Hrana je, jeli, deo socijalnog, društvenog života. Generalno, naše društvo je takvo da je hrana prisutna, jeli, u svakom slavlju i čini neki deo neke naše tradicije. Znači, ne trebamo se totalno isključivati iz toga i reći ne sad, pa onda čak izbjegavati društvo, neću otići tamo jer tamo ću biti, jeli, u iskušenju da pojedemo ovo ono. Znači, ako vodimo računa, pa tih 90%, recimo, da se trudimo da ispoštujemo ono što bi trebalo, tih 10%, što nije malo u iskakanju, što ćemo pojesti ovde na nekom druženju ili nešto, neće nam učiniti nešto loše. Jeli kao i alkohol, ako popijemo malu količinu, neće nam biti ništa. To je ona latinska poslovica, kako dozi svenom facit, količina čini otrov, to je, znači sve što u nekoj... I opet individualni pristup, ne reagujemo svi isto, ne prerađujemo svi isto, nemamo svi isti metabolizam, znači to je taj individualni pristup, jednostavno možda će na mene male količine nečega uticati mnogo više nego na Jovanu, tebe i slično, znači mora se videti šta, gde čovek greši pa se prema tome prilagoditi. To je ono kad kažu ljudi, prošao sam pored pačeta torte i dobio sam... Pa dobro, jeste, ali obično malo, nije to baš tako. Nije baš tako. Od vazduha. Ili od vazduha, to mi je najžešće. Od vazduha, teški su mi. Takav mi je metabolizam. U suštini, metabolizam, ajde da kažemo, gojazne osobe je efikasniji u tome da čuva, jeli, da taloži, nego... neči metabolizam koji je ubrzan, on u stvari troši, znači kontra od onoga što mi malo doživljamo, jeli, ako je nekom brz metabolizam, on čak nekad neracionalno troši kalorije, jeli, pa je teško nekome da dostigne neki nivo, da mršav je ili slično, preterano mršav, tako da nije to baš
tako kako ga mi interpretiramo i doživljamo. A i važno je raspored, znači masno tkivo i mišićno tkivo. Znači neko tako može imati 100 kg da ima mišića, a neko može imati 100 kg. Tako je, da, ljudi se vrlo često vezuju za cifru brojku, i za brojku. Jest. Pogotovo su žene sklone tome i onda ja objasnim, da, ajde pogledaj se u ogledalo, pogledaj garderobu, znači nemoj gledati cifru, ali njih toliko fascinira ta cifra koju pokaže vaga, da jednostavno ne možeš sve da im promeniš. I onda tek kad dobiju neke pozitivne, jeli, komentare od okoline i kad se malo onda kažu, da vidi, ovaj, kilaža mi se recimo nije promenila, ali konstitucija tela jeste, znači ne izgledam više tako, izgledam mnogo bolje, bolje se osjećam, to je ono čemu težimo, ali danas, zato se sad i sve više tih reklama bazira na tome, izgubite ovoliko kilogram. Pa svako ko ti precizno kaže da ćeš izgubiti toliko i toliko za određeni period, po meni je prevarant. Kako ja mogu da predvidim? Da. Mislim, postoje neke norme, otprilike ono što bi trebalo, što mi možemo da očekujemo i šta su realna očekivanja. I opet sa aspekta zdrave ishrane, zdravog pristupa svemu. Znači, ja sam znao da izgubim, ja sam praktikovao jedan period u keto dijetu, znao sam 5 kilograma da izgubim za nedelju dana. Da li je to ono, pa dobro, gubio sam dosta tečnosti, hidrati vežu, jeli vodu, sve to, ali da ja sad nekome kažem, da, super, za nedelju dana ćeš da izgubiš 5 kg, pa neće, niti ja mogu da znam i da predvidim. Da li je to dobro? Nije, znači postoje neke norme koje se u tom procesu moramo pridržavati da bi taj proces, jeli, bio zdrav, ali su vrlo često kod ljudi ta očekivanja nerealna, i to, tu se dovodi problem i onda oni ulaze u problem i sa stručnjacima kojima je primarni cilj zdravlje, jeli, i sa nekima koji sebe nazivaju stručnjaci, kojima je samo cilj da ti budeš zadovoljan u tom smislu, aha, izgubio sam manje. Gubitak kilograma i gubitak adipoznog tkiva su totalno dve različite stvari. Znači, mi možemo gubiti kilograma, ali ne znači da će oni doći, jeli, iz tih masnih rezervi kojih mi želimo da se reši. Pa to je ono što može i mršava osoba da ima i povišen holesterol i trigliceride, apsolutno. I da doživi srčan udar, sve. Znači, upravo raspored tog masnog tkiva, distribucija, kako mi to kažeš. Hteo bih sad malo da popričam o mitovima o biljnoj ishrani. Ovaj, nešto ima ih više mnogo. Da nam kažeš. Da, ima ih mnogo, mislim, ono, možeš nekoliko da, ovaj, da predstaviš, da nam kažeš nešto više o njima. I dalje postoji mit o proteinima. Mislila sam da je to razbijeno. Pa da biljna ishrana nema dovoljno proteina, mislim, apsolutno ima i prvo nama ne treba toliko proteina, normalno je prosječnoj osobi, ne treba toliko koliko se priča u javnosti, samo proteini, proteini, proteini. Pritom imamo mi sad i vegane bodybuildere. Ne kažem da je bodybuilding sam po sebi zdrav, nijedan profesionalni sport nije zdrav sam po sebi, apsolutno. Ovaj, ali je moguće biti i profesionalni sportista na biljnoj ishrani. Znači, ako oni imaju dovoljno proteina, zašto običan čovjek ne bi imao proteina? Ono što je važno, što ljudi kažu, ono, nema, biljna hrana ne sadrži esencijalne aminokiseline. To su ti one aminokiseline, ne znam da li si čuo za to. Znači, ti njih moraš da unosiš, ne stvaraju se u našem organizmu, moraš da ih unosiš i sad biljke ih ne sadrže. I tako su nas učili na fakultetu, međutim, to uopšte nije istina. Tačno. Zato što kad uđeš bilo gdje da vidiš sastav namirnice, bilo koje, uzmi bananu najobičniju, vidjet ćeš da sadrži sve aminokiseline, te esencijalne, ali u različitoj koncentraciji. Znači, ne u istoj količini. Tako je. E sad, ti onda treba da uneseš upravo ono, opet idemo, kombinacija. To je najveći problem koji ja vidim u tome, a uglavnom kad ljudi ne rade sa nekim stručnjakom, ja sam da pređem na takvu vid ishrane, bez konsultacije sa nekim stručnjakom, upravo ne bih mogao jer ne bih znao kako da mogu li trenda provedem ili par godina izučavajući svaku namirnicu i uvidjeti, aha, ovo je dobro da jedem, da esencijalne aminokiseline se stalno spominju, baš zbog tih razlika u količini kojih ima u hrani. Definitivno postoji, nema šta, znači meso sadrži mnogo više tih esencija, u mnogo većem procentu i mnogo jednako zastupljeno više, znači ima ih 8-9 esencijalnih aminokiselina. Prostije ih je zadovoljiti. Da, ali vidiš, ono što je zanimljivo, slušala sam neko predavanje od nekog plant-based lekara i kaže, ako jedeš brokoli ceo dan, mislim, nerealno je da jedeš 6 kg brokolija da bi zadovoljio 2000 kalorija, ali ako ga jedeš ceo dan samo brokoli, šta misliš koliko ćeš uneti proteina? Lupi neku brojku. Pa nemam pojma, ne znam ošte koji je red veličina sad za šta proteine. Šta dimiš? Pa što ono, nemam predstavu kroz brokoli. 140 grama proteina.
Da. Je li to mnogo ili malo? Da, tebi treba, prosječne osobi treba oko 50 grama proteina. 0,8 grama. Ali se opet vraćamo na funkcije, normalne funkcije organizma, jeste, kada jeste. Nije cilj izgradnja mišićne mase, tako opet je, se vraćamo na to kada potrošnja nije velika. Ja pričam znači, ovde, znači o obični, prosječnoj osobi. To uvijek moramo da razgraničimo, to je ono što ja kažem da je vrlo često ne razgraničio, o kome govorimo, o kojoj grupi. Da, da, ako je to osoba koja ono, sedi 8 sati i ne ide, daj sad kažem. 50-60 grama, tako je. Da. To su neke potrebe koje su nešto. Za organizam sasvim. Naravno, sad za izgradnju i ide to. Znači, koliko su ono rekli, maksimalno, sad ne znam da li su oko 1,6 grama. Pa to je stalno diskutabilno. Ja mislim da je do 1,6, da preko 2 je studija pokazuje da nije. Čućete stručnjake, kad kažem stručnjake, mislim recimo na ljude, pogotovo i sveta bodybuildinga. Ono što ljudi ne razumeju jeste da je primarni cilj promene ljudskog tela, odnosno izgleda, jedini sport koji se time bavi jeste bodybuilding. Sad što su oni, ajde da kažem, u posljednje vreme je taj gigantizam, jeli, i bigoreksija sve zastupljenija, pa je to izazvati u očima gledaoca neko divljenje i nešto, kao cirkus, bukvalno je postalo cirkus, ne samo izgled, nego i treninzi i pristupi svemu, znači izazvati, privući što veću pažnju. Ali osnovni cilj bodybuildinga jeste bilo zdravo, funkcionalno telo i lepo oblikovano, simetrično i to je nešto što se totalno izokrenulo. I tu se u količini proteina koja se savetuje su velike razlike, a evidentno je da studije nisu nikad rađene na tako velikim količinama proteina. Pa ćete vidjeti da se savetuje po 3-4 grama po kilogramu telesne težine. Ono što bih ja opet spomenuo, a ti možda pratiš to jer si stručnija, oni uvek kažu telesne težine. Na koju telesnu težinu se misli? Znači, da li se misli, ako ja imam višak adipoznog tkiva i ako je moja realna telesna težina u mišićnoj masi 70, a ja imam 100 kg, da li ja trebam da pravim nutritivne vrednosti prema tih 70 ili prema tih 100? Ali, to niko ne spominje. Zapravo su, misli se ne na tu ukupnu, to si dobro rekao. Tako je, to niko ne spominje. To niko ne spominje. Znači, da. Ako ja ulazim u trenažni proces ili uopšte u neke promene, obično imam višak tog adipoznog tkiva. I moja masa može biti 150 kg, jeli? Potrebe biti veće, a tebi u stvari nisu veće. A moje potrebe znači nisu, ja ne želim da hranim to masno tkivo, jeli? Ali to niko ne spominje. Tako da, i kod sportista su potrebe veće, zavisi koji sport, koji su mišići uključeni, kod bodybuildinga su te potrebe najveće, ali ćete, pitanje koliko će i kroz sam taj obrok, znači kad mi natrpamo, ajde da tako kažem, da iskoristim taj termin, natrpamo telo, pa i to može biti problem kod autofagije. Da li mi možemo da konzumiramo toliko da kalorija i kolika će biti iskoristivost ako ja unesem 1500 kalorija u jednom obroku za svoju masu? Koja je realnost da telo preradi? Jeli? Telo je mašina koja je ono fenomenalna i stvarno može da preradi sve, ali poenta je da to što unesemo, znači bolje je konzumirati manje obroke, tako da je diskutabilno to količina proteina, sve više sumnjam u tu priču, iako mi je bodybuilding kao neki početak i ono o čemu sam uvek razmišljao, zato što ćete naići na kontradiktorne izjave, čak i kod uspešnih bodybuildera koji su konzumirali jako male količine u odnosu na ono što se savjetuje, a opet drugi propagiraju. I ono što vrlo često ljudi ne spomenu, čak stručnjaci bodybuilderi, da kažem, Miloš Ače je jedan od naših stručnjaka koji je priznat u Americi, koji vrlo često iznosi neke činjenice. Da li pričamo o ljudima koji koriste neke nedozvoljene supstance? Da li pričamo o običnom čoveku? Da li pričamo o bilodoru? Znači, koje su potrebe? Ako mi koristimo nešto, onda možemo izazvati neke procese u telu koji će možda pojačati tu apsorpciju. Na anaboličkim steroidima je ta povećana konstantno tokom celog dana apsorpcija proteina. I ono što ljudi ne razmišljaju, ne hranimo mi proteinom samo mišiće. I ljudi uvek to vezuju, pogotovo kad je suplement u pitanju, da mislimo samo na mišiće. To, znači, ima anabolička svojstva, mi ga koristimo bukvalno za sve funkcije, protein je učestvuje aktivno u skoro svim funkcijama organizma. Raznim reakcijama organizma. Tako je. Da, nekako smo, vratit ćemo se na mitove, nekako smo došli sad opet do tih suplemenata i te suplementacije i to, ne znam kako je vaše mišljenje o tome, ali vidim često, ono, u zadnje vreme, dosta tih ljudi koji su, eto, ajde, i vežbaju i promovišu taj zdrav život i ne znam, sve se više nameće, još kako je krenula korona, nameće. Ja barem imam utisak da se nameće ta priča da mi ne možemo da unesemo dovoljnu količinu
C vitamina, aha, nemamo dovoljno sunca, treba ti D vitamin, ali ti ne možeš, jeli, da se sunčaš i ne znam šta, pa onda treba da ga kroz ishranu, ali ti ne možeš kroz ishranu da ga uneseš, što znači da treba da popiješ ne znam kakvu tabletu, te ne znam, treba da popiješ ovaj cink za ne znam ovo, pa magnezijum za ne znam ovo. Pa, jedno vreme je to čak bila i terapija, pričam iz iskustva, jer to je bio, ne znam sad ko je, da li je prva ili druga godina korone, ove, ja sam to dobio kao terapiju, da. Da li je diskutabilna apsorpcija kroz suplemente u odnosu na celovitu ishranu, jer se u prirodi oni ne nalaze u tim oblicima. Drugo, kombinovanje različitih vrsta vitamina, minerala mogu uticati na apsorpciju ovog drugog, tako da ako pomešamo neke, opet ćemo apsorbovati mnogo manje. Bitni su i oblici suplemenata, kad su recimo magnezijum, oksid, citrat, znači različiti oblici ne apsorbuju se jednako. Tako da, to je baš onako kompleksna tema, ali mislim da se primarno trebamo držati ishrane. Suplement znači dodatak ishrani. Da. I kad pristupamo vitaminima, mineralima, tim mikronutrijentima, koje ljudi obično i ne gledaju kao neku suplementaciju. Kod nas, na našim prostorima, suplementacija se obično misli kreatin, protein i to je nešto loše. Sad je sve više počelo, pogotovo zbog korone, da se razmišlja o tome i sve više ljudi je počelo da se usmerava i na, jeli, sportske radnje gde ima u dobrim oblicima tih suplemenata koji mogu da pomognu. Ali, znači, mikronutrijenti u vidu vitamina i minerala, ja bih odradio analizu i videti šta je u deficitu u mom organizmu. Ljudi uzimaju na svoju ruku, znači ako meni nije u deficit vitamin D, zašto ga ja uzimam kao suplement ili bilo koji drugi? Aha. Opet se vraćamo na priču koliko je finansijski isplativo i koliko možemo sebi da priuštimo, ali uzimati nešto na svoju ruku, znači ako se hranimo iole kako treba, zadovoljit ćemo te neke osnovne potrebe, suplement je tu da dopuni. Ljudi vrlo često ulaze u ceo proces počinjući priču od suplemenata. Ja to stalno pričam, ako si došao kod mene dok sam radio u prodaj suplemenata i kažeš koji protein da kupiš, a jesi regulisao ishranu, nisam, jesi uveo fizičku aktivnost, nisam, idi kući, pa kad ceo taj proces dođe, kad vidimo gde si, onda znači ti nisi napravio ni jednu promenu. To je kao da sam napravio garažu i nerviram se, pravim garažu i trošim novac, a nemam ni vozačku dozvolu, nemam ni auto, ali ja pravim garažu. Znači, nemojmo kretati, to je suplement i dodatak ishrani. I okej, i opet vraćamo se na to, nije samo protein, kreatin, znači kako ljudi vezuju i kako i dalje imaju tu averziju prema suplementima, nego su to i mikronutrijenti i sve više imate suplemenata koji pomažu u regeneraciji nekih, jeli, tkiva putem, kao što su kolagen, kao što je, recimo, ja sam tasta vodio, jeli, u radnju sa sportskim suplementima zato što ima problema sa hrskavicom i to. E, nekad je kod tih suplemenata potrebno da jedan period duže koristimo kad se regeneriše hrskavica, ligamenti iz glave, malo je duži taj proces oporavka nego kad su sami mišići u pitanju, ali da, u radnjama sportski možemo naći, opet moramo se voditi deklaracijom, znati šta da gledamo, pa možemo videti da čak tamo možemo naći bolju suplementaciju nego možda u apoteci po sastavu, a onda se opet vratimo na pitanje da li nas proizvođač laže na toj deklaraciji, što može opet biti diskutabilno, ali isto se možemo onda tako bazirati na ishrani. I kad se pravi tablica nutritivnih vrednosti hrane, uzimaju se neke središnje vrednosti, znači ta odstupanja takođe mogu biti prilično velika, kao što i zrelost voća utiče, jeli, na količinu šećera u tom voću, kao što je skladištenje, da li je svež krompir ili je krompir stajao mesec, dva, tri, znači mnogo faktora sa kojima ja ne želim da se ljudi opterećuju. Da, pogotovo što nismo svi ni vrhunski pa sportisti. Pa tako je, to je suviše komplikovano, a mislim da se danas, moj pristup je simplifikacija trenažnog procesa i nekog zdravog načina i iskreno, znači uprostiti ljudima, nemojte se zamarati, tako i za tajming. Da, bitan je, vodi se nekim osnovnim pravilima, ali nemoj robovati time. Znači, ako angažuješ stručnjaka i želiš da pređeš nešto, onda da, posavetuj se sa njim da vidiš šta i kako da bi sebi olakšao proces. Tako isto u trenažnom procesu.
svako može videti, danas je dostupno videti vežbe, skinaš, ali ako ti ne znaš šta trebaš da pogodiš, šta da osjeti, ti samo kopiraš ono što si video i nije prilagođeno. I moli Boga da se usput ne povrediš i da ti nešto se ne desi. Prekinuli smo te kod mitova. Suplementi ili mitovi, šta ćemo? Pa šta god ti je draže. Evo nešto što se uklapaju jedno i drugo, vitamin B12. Aha. To je mit, da. Problem, B12 je problem savremenog doba. Znači, nije problem uopšte vegana i tipa posle 50. godine svi treba da ga suplementiramo. I ne znam da li ste videli ili čuli ili od vaših babe, dede ili ko već ako imate nekog starijeg, kada odu kod neurologa ili kad imaju problema sa demencijom, oni se vrate sa, daju im neurolozi vitamin B12. Znači, to je jako često propisuje vitamin B12 njima. Upravo zbog istog razloga. Nama posle 50. godine slabi ta apsorpcija. E sad, zašto je to tako priroda napravila? Prvo, produžio se životni vek, mi nismo živali toliko dugo pre, znači nismo živali ono do 100 godina, sad je 80 godina, lagano doživiš. Problem vitamina B12 je što ga ne stvaraju ni životinje ni biljke, nego mikroorganizmi. To je još nešto što ljudi ne znaju. Kada izvučeš šargarepu iz zemlje, je ona prljavština, tu da. Imaš mikroorganizama i tu je vitamin B12. Međutim, mi to sad sve peremo, to se nije pravo pre. I isto još jedan izvor, izvorska voda. Znači, niko ne pije danas izvorsku vodu. Da. Znači, odeš na planinu, piješ vodu, tamo ima B12, jer nije hlorisano. Znači, dakle, kad hlorišeš, ubiješ bakterije, ubiješ mikroorganizme i nema B12. To je razlog zašto se danas preporučuje suplementacija. Bilo ko je na većinski biljnoj ishrani treba da suplementira. Čak i vegetarijanci imaju problem, jer nema dovoljno u jajima, mlijeku, to studije pokazuju. Čak i peskaterijanci koji jedu ribu, i oni imaju problem sa B12. Mm-hmm. Znači, većina ljudi danas bi trebalo da suplementira B12. I to je ono što ja ljudima kažem, da obavezno, ne mora odmah, imamo mi neke zalihe od 3 do 5 godina, ali ozbiljne posljedice mogu da budu ako se ne unosi. Mm-hmm. Ozbiljne, to je nešto što je must have, znači mora na biljnoj ishrani, na većinski biljnoj ishrani. E sad, ovo što se tiče vitamina D, i tu je sad opet problem savremeno doba. Leti, verovatno većina ljudi može, ali ti ako sediš ceo dan u kancelariji, odakle tebi vitamin D? Ne, da, nema ga. Kao što si vidi iz priloženog. Znači, evo, meni ljudi dolaze na svaku konsultaciju na koju su mi došli, niko nije imao normalan nivo vitamina D. Niko. Da. To je opet problem savremenog doba. Mi smo pre išli po Africi, trčali, goli imali po evoluciji, ako da, uvijek gledamo. Znači, mi smo imali dovoljno vitamina D. I kad odeš tamo, kad se radi istraživanja, ne znam, na Zanzibaru, Afrika, taj deo, oni imaju oko 130, je ta neka mera, kod nas ti je 75 donja granica. Donja A većina granica. Ljudi ima ono 20, 30, 50, ja sam imala tipa 60, ja, to sam radila zimi. I onda sam počela suplementiram samo zimi, a leti ne suplementiram jer ono izlazi na suncu, u baš, da. A sad, ono, mislim da to opet svako treba testirati za sebe. Da uradi tu. Bukvalno da uradi, jer vitamin D mora da se, njega možeš da preteraš. Čak ako ga imaš dovoljno, a suplementiraš previše, može da se taloži, da pravi problem. A to je opet, treba stručnjak da te posavete. Yes, tako je. Su hidrosolubilni, liposolubilni, yes. Znači opet nećemo uzimati nešto na svoju ruku. Ne. Tako. Ali govorite to, znači te analize o kojima pričate su neke posebne ili analize radite? Činjenica jesu i skuplje, vitamin D je tipa oko 2000. Da, znači ali ne bi, mislim da svako treba da uradi ono jednom zimi, jednom leti da vidi na čemu je, kakav je njegov stil života i da se time vodi. Da se, znači da ne moraš da ti to da radiš. Da bi to trebalo kroz, recimo da se kao neki sistematski pregled uvede. Ali to je problem što ne postoji. Tako je, ne postoji. Jednom godišnje, jednom u dve godine da se onako odrade analiza i da se vidi za čime su nam potrebe, a onda uvesti, jeli, i savet lekara, fizička aktivnost, gde sam čuo neki primjer u savremenim zemljama gde čak tipa pošalju te na planinu, pa onda prate nakon povratka da li su se meni, zato što im je jeftinije da deluju preventivno nego da obučavaju stručnjake da primenjuju različite tehnologije. Sve. Znači, opet se vraćamo na to, finansijski je i isplativije dati takve preporuke, a opet tih mislim preporuka mislim da je Srbija generalno što se tiče zdravstva jako daleko od toga. Jako da. Daleko. Mi kasnimo za svijetom u prosjeku 15 godina. U zdravstvu pogotovo, ja sam bila u zdravstvu i to su, ja sam izašla iz toga jer sam videla tu ne mogu da promenim ništa. Znači, koliko god ja pokušavala, ne mogu, to je sistem, da, koji sistem ti koji je... kao pojedinac ne možeš, ti možeš da izađeš iz njega, bar je to moje mišljenje, i da radiš ovako na nekoj drugoj strani i da menjaš na taj način. Znači, unutra, koliko god da sam se borila, to je strašno. Prvo što ti, recimo, ja sam radila u hitnoj,
Da. Najgore se hrane ljudi koji rade u hitnoj. To je ironija. Ljudi koji gledaju koji pomažu najgore drugim ljudima, da. Da. Najgora moguća hrana. Kad kažem najgore, to su one beli hleb, najgore prerađevine, znači što može salame, šunke, niti voća, niti povrća, niče. A da evo sad nevezano toliko od ove teme, ali opet jako vezano, zašto to rade? Da tvoje neka lični utisak, šta misliš, njima bilo previše, jednostavno posao je možda takav posao kao posao vatrogasca. Mislim, mora biti spreman, pretpostavljam, da brzo reaguju u nekom trenutku. Da, ali generalno mislim da su to sve izgovori. Mislim da mi kao ljudi, kao vrsta, pravimo mnogo izgovora. Ali mislim da nam je to dovelo savremeno doba. Ti pre nisi mogao da praviš takve izgovore kad si živeo prirodno. Da, da, da. Što ti je, nas je industrija uništila. Uništila, upravo što smo pričali, zavisnost, dopamin, tako ti funkcioniše zavisnost. Dopamin. Droga, alkohol, kokain i šećer, kažu da je šećer zavisniji od kokaina. Jeste, da. Šećer nismo, mislim, dotakli smo se ovako malo, ali ovaj, nismo tu temu otvarali, jer ima ga na svakom koraku i jako je teško se odupreti tome. Pomenuli ste ovu keto, ja sad kao laik nisam, keto beše podrazumeva da se izbaci mislim da retko ko u suštini znači, praktikuje pravi keto, zato što se on u suštini bazira na velikoj količini unosa masti, jer u tom slučaju su masti primarni izvor energije. I opet mi dovodimo telo, to je ono što ja ne želim kod ljudi, biće rezultata, ali mi dovodimo telo u neku fazu, ajde da kažemo, preživljavanja. Znači, tako telo se, zašto ga forsira? Ja sam prvi to probao i to stvarno daje efekte i jako brzo, možda rapidno, možda brže od drugih. Na kraju nekog dužeg perioda to će se izjednačiti. Mm-hmm. Kao neki šok tretman u nekom trenutku, u kratkom vremenskom periodu, da, pritom što se u ketozu ulazi, ajde da kažemo, prilično brzo, pogotovo ako imamo fizičku aktivnost, ne treba nam predugi vremenski period, tako da tako neke ekstremne mere nikad ne bih ni radio u nekom dugom periodu. To primenjuju recimo bilderi u nekim fazama da bi spustili procenat masti, da bi izgubili nivo vode, popet rade neke super kompenzacije, znači su više komplikovano ulaziti u to, ali je poenta priče što ljudi ulaze u to ne analizirajući zašto. Ja sam se uvijek pitao, a zašto nešto radim? Znači, da, čak i kad sam pokušao i radio prvi put u keto iskreno, to meni je više bilo kao neki psihološka borba u tom smislu da eliminišem neke, neku hranu koja je meni stvarala problem. Sa jedne strane je dobro zato što se ljudi upoznaju sa makronutrijentima, šta je izvor proteina, šta je izvor masti. Znači, to je dobro kod tih restriktivnih režima, gde ti počinješ da shvataš onda i kad uđeš u prodavnicu, uvijek nam je lakše da biramo ako imamo da biramo između 2-3 namirnice ili 2-3 proizvoda nego između 500. Znači, ako to doživimo u tom procesu, na taj način bit će nam lakše. Ali primarni izvor energije su ugljeni hidrati. I ne samo što hrane mozak. Znači, mi kad uđemo u ketozu, ketoni od masti nastaju koji nam daju energiju, čak može doći do gluconeogeneze gde će telo trošiti aminokiseline da proizvodi. Opet, znači, telo u nedostatku je takvo da će ono da se prilagođava i adaptira. Znači, telo je savršeno, ali će ono opet praviti zato što mu je potrebni su mi hidrati. Znači, ono će od aminokiselina da stvara te hidrate. Znači, ljudi se vode time, idemo na ketozu zato što su ugljeni hidrati nisu esencijalni. I to bude vrlo često, kao neko ključno. Da, možemo da živimo bez ugljenih hidrata, ali to ne znači da je to zdrav proces. Telo će proizvoditi opet ugljene hidrate, nije esencijalno zato što telo može da ih proizvede, ali to ne znači da mi trebamo da izbacimo. Zato ja ne volim te restriktivne režime, da. Znači ne volim eliminisanje. To mi je često problem i kod biljne ishrane kada totalno izbacimo, recimo, upotrebu. Ograničiti da, ali to je sad već pravac da li neko želi to, ne kažem, niti osporavam da daje rezultate, da je odlično za zdravlje i slično, malo teže možda za praktikovati, ili ako se uklapa u naš životni cilj. E sad opet se vraćam, ketozu retko ko drži, tu je visok unos masti, a ne toliki ovaj visok unos proteina, a ljudi su obično na nekom previsokom unosu proteina, što opet ih može izbaciti iz tog stanja ketoze kada su na tim režimima. Keto ishrana je zapravo probila se na tržište, da tako kažem. Osmišljena je da bi se lečila epilepsija. Aha, to je ono što ljudi ne znaju. Tako. Čak i kod kancera mozga, mislim da su... Jeste, ali to nije toliko utvrđeno, ali kod epilepsije... Šta je problem? Deca koja su
koja imaju tu epilepsiju na koje ne reaguju na neke lekove, to jest na 2 ili 3 leka, primetili su kada ih stave u ketozu da stvarno se smanjuju drastično simptomi. E sad, šta je ono problem? Opet dugoročnost. Kad su vidjeli da ta deca nakon godinu dana imaju mnoge deficite u smislu mikronutrijenata, onda su rekli ovo ipak ne možemo da primjenjujemo. E sad, što su usput vidjeli da se gubi telesna težina, pa su... Kako možeš da primjenjuješ nešto što je na totalno drugu... Znači, osmišljena je da bi lečila epilepsiju, a ovo je mi primjenjujemo da bismo smršali. Baš zato što brzi rezultat. Pa to je kao dijeta, kaže, ide na predoperativnu dijetu. I kao, mršavim na... Ali čekaj, predoperativna dijeta. Znači, ime ti kaže da je to namenjeno, jeli, za nešto specifično. Zašto to praktikuješ u svakodnevnom životu? Znači, ljudi takve stvari rade, opet se vraćamo na zato što im je primarni cilj, taj fizički izgled. I koliko sam ja uvek bio šokiran, jer sam stvarno verovao u to kao zdravlje, jer mnogo ljudi ti se obrati upravo iz razloga što im lekar kaže moraš da budeš fizički aktivan, moraš da povedeš računa o ishrani, oni opet im to nije dovoljan motiv i kratko se pridržavaju toga i vrlo često se vrate na ono staro. Znači, zdravlje kod starijih osoba, ono što sam ja primetio, oni su malo više fokusirani na to, kod ovih mladih generacija su to uvek ta neka brza instant rešenja. E ako se probudi svest kod ljudi da to može i za mlade, onda mislim da smo na pravom putu. Da, ono što sam isto hteo da pomenem, moj nekak utisak, ono, zaboravili smo malo i te osnove, kad pričamo o zdravoj ishrani i generalno i o obrocima, mislim se nekako potisnulo to da ti trebaš da sažvaćeš svaki zalogaj i da treba da otvojiš malo vreme da kažeš čekaj, stani. Ja često upadnem u tu, ne često, upadnem makar jednom mesečno ili, ajde, sad ja i preterujem, ali često jedem ono nad kompjuterom ili nad telefonom ili nešto tako, ili ono trpaj, juri tamo nešto, mislim to koliko ljudi greše samim tim i voda, pričam zašto ne bismo pomenuli i unos vode, mislim ljudi očigledno ne unose dovoljno vode, ali kad reše da unose tečnost, opet se maše za neko gazirano piće, za nešto slatko, za ono što onda opet je šećer i kako već... Ljudi nisu ni svesni koliko je voda bitna u suštini, ne samo kao to sad kao propagiramo pa da hidrira telo, nego i opet učestvuje, jeli, imamo je u ogromnom procentu u našem telu. Ono 70% smo... Tako je, i zaista ljudi... A to sam opet primetio kod žena nekako, su mi žene tu podložnije tome da manje konzumiraju vode, krenuš i od svog bliskog okruženja i vrlo je teško promeniti tu svest kod ljudi da mora, jednostavno oni se uvijek to ograde izgovorima, ne mogu, meni ne prija i slično, ali da zaista male količine, ako na dnevnom nivou unesu litar vode, pričamo o vodi, ne o tečnosti kao što je kafa, čaj, koji opet mogu biti diuretici, jeli? Dobro, da ne ispane da generalizujem i da targetiramo žene, da, hoćeš da kažeš da su... Nekako specifično da se... Pričaš toliko... iz svog iskustva, mislim. Iz svog iskustva, da, tako je, zato gledam u Jovanu, iz svog iskustva nekako, sad ne znam koliko ona radi sa ženama i muškarcima, koliko su podjednako zastupljene ove grupe kod nje, ali nekako sam primetio i kažem opet iz svog okruženja, krenuši od svoje majke, sestre i slično, primetio sam već od ranije da zaista malo tečnosti konzumiraju. Sad, zašto je to razlog? Nekako trebamo slušati svoje telo, ali opet se vraćamo na ono, moramo zadovoljiti neke osnovne potrebe organizma, kako za ovim makro i mikronutrijentima, tako i za vodu. Kaže, za svaku čašu vode bubreg kaže hvala. I mi ne treba da pijemo ono te kad smo žedni. To ti je već kraj. Da. I ima ono fora kada popiješ tečnost i odeš nakon pola sata odmah u WC, znači da si hidriran dobro. Ako popiješ ono 2 čaše sad vode i ne odeš narednih 3-4 sata u WC, znači da ti organizam dehidrirao. Da. Ali ono neka preporuka je ono, zavisi sad opet individualno, to su neke 2 litre vode. To niko ne pija, mislim tako, da 99% ljudi... To su neke minimalne, da kažemo i više, ali kad im kažeš 2 litre, već im je to... Kaču da popije 2 litre. Ima ljudi koji kažu, ja pijem mnogo tečnosti, a oni u stvari nemaju predstavu da oni ne piju toliko tečnosti. Samo stavi flašu, onu litru, i vidi koliko ćeš je popiti ili 2 flaše. Ali isto i kod hrane, vrlo često, zato kažu gojim se od vazduha i slično, zato što nisi svestan. I onda kad im ti kažeš, ok, napiši mi nedelju dana šta si jeo i u kojoj količini, ne samo šta si jeo, jeo sam jaje. Pa si pojao jedno ili pet tako je, ili... Tako je. Pa to je ono što sam primetio i uhvatio sam neki britanski reality gde su pratili ove ljude
Pritom, ti ljudi nisu bili toliko ni gojazni, ali su ušli u tu neku vrstu eksperimenta, čisto da ih isprateš koje su te njihove, stavili su skrivene kamere u auto, u kuhinju, na poslu tamo gde su kancelarije. Onda se ispostavi da ljudi pre ručka svrate u dva restorana brze hrane ili ne znam, uzmu još nešto kao za užiru, neke grickalice i to kad se sve sabere, se ispadne ne znam koliko kalorije na dnevnom nivou. Nisi svestan tada. Da, nisi svestan da si to uneo. Zato kad staviš na papir, onda opet ne možeš da lažeš sebe. I opet kažem, nemoj lagati mene, ja nemam ništa. Ako se neko meni obratio i sad ne poštuje, opet kažem, to što će neko doći obično oko tri puta nedeljno na trening i što ćemo mi raditi sat vremena, to je jako malo u odnosu na ono vreme koje ti provodiš kod kuće. Znači, ajde da uvedemo tu fizičku aktivnost i mimo treninga i da ispoštujemo te, ja to zovem domaći zadatak. A zašto ne radiš domaći zadatak? Znači, vodi računa i van ovih sat vremena, jer tih 3-4 sata nedeljno koje provedemo zajedno neće promeniti, jeli, da, sve ono ostalo. Vreme. To si dobro rekao. Uopšte nije dovoljno ni to 3 sata. Je, znači, 3 puta. To su neke minimumi. To su, znači, to su ti po govoriš preporukama, o fizičkoj aktivnosti, da, tako. Po preporukama ti treba svaki dan minimum 45 minuta da šetaš. Da. Bar šetnja. To je kao neka, ajde, srednje zahtevna fizička. Da li misliš da rade to ljudi? Da svakog dana šetaju po 45 minuta, minimum. A i tu ljudi nisu svesni u stvari kako je na nivo, odnosno intenzitet tih fizičkih aktivnosti opet reaguje drugačije, organizam i troši drugačije izvore. Tako da nije isto kojim intenzitetom i praktikujemo recimo tu kardioaktivnost za koju se ljudi vrlo često vežu kao nešto što im pomaže u gubitku. Pogotovo kad smo gojazni, ne razmišljamo o tome koliki to stres stvara na zglobove, ligamente. Znači neka šetnja tako niskim, umerenim intenzitetom je ono što je savet za svakoga i to ne možeš reći da nemaš vremena da tipa sat vremena dnevno odvojiš na neku šetnju. Ja sam se sad parkirala dalje da bih previše prošetala. I došla si stepenicama na peti sprat. A šta ima da se dođe liftom? Viš, nisam ni znala. A ti si bar došao liftom. Ne, inače praktikujem stvarno to. I kad mi ljudi kažu, jao kako, pa ja idem na posao kolima. Dobro, parkiraj kola tamo negde sa strane. Prošetaj. Pa prošetaj. Znači, može, samo ta, izgleda. Ali ta fizička aktivnost, recimo, ta svakodnevna, prošetati psa, izbegavati liftići. Zato je dobro imati psa. Da, na mesečnom nivou je mnogo više kalorija se potroši kad se to sračuna, znači tipa mislim da je primjer radi bilo nešto 30% na mesečnom nivou, a naspram treninga koji 10% potrošnje. Ne. Znači, ljudi nisu svesni koliko, to su neke svakodnevne aktivnosti koje praktikuješ i ako njih zamenimo i primenimo, jeli to da izbegavamo gde možemo ići peške, da ne koristimo automobil, gde možemo stepenicama, ali da će to na mesečnom nivou praviti veliku razliku. Vi ste pomenuli ste to, ali to je ove statistike neka Svetske zdravstvene organizacije, jeli da, oni to su preporuke zvanične, kako? To 45 minuta su zvanične preporuke. Da, 45 minuta dnevno ili dnevno. Da, kad se sebere sve. To je neki minimum da bi bili zdravi. Ova emisija je prekratka da mi kažemo sve šta bismo hteli o zdravom životu. Ja bih samo za kraj se osvrnuo na još na jednu stvar koju sam vidio kod tebe na mrežama. U okviru ovih mitova, ne znam da se to može podvesti pod mit, ali ti si to obrazlagala, jeli, reči o nadutosti. Kad se pređe na tu neku, odnosno kad ljudi počnu sve više da uvode biljke koje nisu toliko zastupljene, pa se suoče sa tim problemima, možeš nešto više da nam kažeš? 70-80% imunog sistema se nalazi u našim crevima. I sad, zavisi od onoga šta jedete, takav će imunitet i biti. Ono što je važno jeste da se ljudi koji se hrane standardnom ishranom, a kad kažem standardnom, to je klasična zapadnjačka način ishrane, najgori mogući i mi se tako hranimo, znači Amerika, mi smo mini Amerika ovde, mi kad jedemo tu hranu koja upravo nema te nutrijente, koja ima samo kalorije, mi ne hranimo naše bakterije u crevima. I imamo totalno drugačiju bakterijsku floru kad jedemo tu hranu, e sad kad ljudi pređu na zdraviju hranu, na biljke koje jedino biljke sadrže vlakna, a vlakna su jako značajna i antikancerogena, antiinflamatorno svojstvo, svašta nešto. Kada pređemo na ishranu bogatu biljkama, mi unosimo odjednom veću količinu vlakana i menja se crevna flora. Znači, menjaju se bakterije. To je baš pokazano. Kad uzmeš, gledaš crevnu floru, sad oni tamo kako to rade, da ne objašnjavamo, vidi se tačno da je prevaga određenih bakterija kod ljudi na standardnoj ishrani, a kod ljudi na biljnoj ishrani imaju drugačiju bakterijsku floru. I upravo u tom prelasku, u procesu prelaska,
dok se te bakterije menjaju, e tad se javlja ta nadutost prevelika. E sad, nadutost se javlja ne samo od toga, nego od ono što si pomenuo, žvakanje hrane. Da. Znači mi gutamo hranu. Da, da, da. Gutamo i vazduh. Pritom. Tako da, obrok treba da traje oko 20 minuta. Ja se sjećam kad sam jela to sve i hamburgeri, ja sam mnogo jela i nikad nisam bila nešto pretarano gojazna. Mislim, nikad nisam ni bila gojazna, nikad nisam bila gojazna. I sad ja ne mogu da kažem, eto, ja sam jela sve i nije mi ništa. Znači, to je pogrešno. Ali sjećam se, jednom kupila sam neki hamburger i u roku od 3 minuta, ja mislim, trebalo od tog jednog mesta, od hamburgerije, gde smo mi stigli, ja sam ga pojela za 3 minuta. Da li je to normalno? Nije normalno. Da, da, da. Samo natrpao ono, i naravno da će ljudi imati problema u tom kao, smislu. Kao kamen u stomaku. I plus, to je jedan od osnovnih razloga, znači žvakanje, povećavaš unos vlakana, a ono što može kako da spriječimo jeste da se koriste recimo začin ili ono natapanje hrane veče pre za mahunarke koje su glavni problem. I kad rade studije, uglavnom u roku od mjesec dana se ljudima to stabilizuje. E sad, nadutost može da potiče recimo intolerancija na gluten. Aha. To je jako često u osnovi toga. Isto, ljudi imaju ono nadutost, ne znaju od čega je i on se ispostavi da imaju intoleranciju na gluten. Znači u svakom slučaju treba obratiti pažnju. Ili celijakiju, što je najgore. Ja sam to mislila kao lekar, nas su to učili, to se dijagnostikuje jako rano. Ne, znači ljudi ono u 30. godini dijagnostikuju celijakiju, što je strašno, to je ozbiljna stvar. U svakom slučaju savjet jeste da istraju, kao postepeno unos jeste, povećavanje unosa biljne hrane. Da. Ja sam srećna, znači samo ako ljudi počnu da jedu više biljne hrane. Da, da povećavaju. Zašto ja ovo pričam? Zato što kada gledaš neke plave zone u svetu, gde ljudi žive najduže i najveći procenat 100-godišnjaka, i to ne ljudi koji su u krevetu kao kod nas u bolnicama, nego su aktivni, fizički aktivni u 100 godina, kada imaju 100 godina, oni jedu prevashodno biljnu hranu. Recimo oni Okinawa, oni jedu batate kod njih, u stvari kako slatki krompir, neka posebna vrsta kod njih, oni jedu 80% toga i jedu tipa 5% mesa. Tako da sve te, to je nešto što je zajedničko za te dugovečne nacije, da. Jest, da stvarno jedu dosta biljne hrane. Pa i mediteranska ishrana ti je zdrava ishrana ne zato što jedu ono, 4 kašike ulja, nego zato što jedu biljke, zato što jedu voće, povrće, kod njih je baš zastupljeno i mahunarke su zastupljene. Mislim da je to jedan od vidova ishrane koji mediteranski, da bih ja možda, kad su prisutne fizičke aktivnosti i izgradnje mišića, dodao malo više proteina, oni su tu malo, što se toga tiče životinskog porekla u mom slučaju, ali da je to taj neki princip koji bi u suštini trebalo i moglo da se prati kao neki, ajde da kažemo, zdraviji i lakši za praćenje. Upravo mi se dopada taj mediteranski tip ishrane kao nešto što je dobro, a što se i dokazalo kao, jako, jako dobro. Ništa, kao što rekoh, moja kratka je ova emisija da morat ćemo da napravimo neku dodatnu epizodu pa da nastavimo gde smo stali, odnosno da popišemo još neke teme koje nismo sad obuhvatili i da o tome porazgovaramo. Hvala još jednom što ste govorili za danas u podcast. Hvala tebi. Hvala na pozivu. Hvala vama koji slušate danas u podcast. Naravno, ukoliko više volite da čitate danas, tu je štampano izdanje. Mi već 2 godine imamo i to elektronsko PDF izdanje na koje možete da se pretplatite tako što pristupite našem klubu čitalaca. Takođe, ukoliko nas gledate na YouTube-u, pozivam vas da zapratite naš kanal, da se pretplatite tako što ćete pritisnuti ono dugme subscribe. I eto, u sledećoj epizodi slušajte mog kolegu Vojislava Stojsavljevića i njegove sagovornike. Gledaj. Gledaj. Čitaj. Čitaj. Slušaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas. Danas podcast. Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.